Danas vas nastavljamo upoznavati s vojnim rokom i što vas sve čeka na njemu. A što vas sve čeka, naravno, ovisi o tome kakvog ćete instruktora dobiti. Neki su malo više maštoviti, neki malo manje maštoviti, ali prvo pogledajte obavezno prvi dio ako još niste pogledali. Kasnite na postrojavanje. Petero vas nije na večeri sinoć bilo. Ti izjevaš dok himna svira. Sad idemo na obuku, ali na večer ćete uzeti kante i izbacivat ćete mrak iz sobe. Jel jasno? Zašto ja kasnim na postrojavanje? A? Večeras ćeš izbacivati mrak iz sobe. I ja malo. Danas imamo jedan poseban zadatak. Zato što sinoć niste išli na večeru. Ovu zgradu moramo pogurati za 10 cm. Ajmo. Ajmo, jače to guraj. Jače guraj, upregni. Vrago, mislim da ste malo pretjerali. Ajmo sad iza zgrade i vraćaj nazad. Danas ćemo raditi taktiku u binomu. Dakle, po dvojica. Čuvate si leđa. I morate komunicirat. Da ovaj iza vas i ovaj ispred vas znaju šta vi sad planirate napraviti. Ajmo. Binom, kreni! Binom krenuo. A šta binom krenuo? Govoriš mu da si krenuo 5 minuta nakon što si krenuo. Šta da sad neprijatelj to gleda? A to binom ne zna da ti trebaš krenut, odnosno da si krenuo. I šta će onda biti? Nesporazum! 50 komada. Ne, 150. Zbog nesporazuma. Skupnit će, brojimo. Nule! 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 Ajde! Sad ćete rastaviti pušku skroz na sve dijelove i sve hoću da bude cakum pakum čisto. Evo, moje čista. Puška nikad nije čista, donesi da provjerim. Tebi ovo čisto. Jebote, ja nisam ni znao da postoji ova rupa u pušci. Uskoro vam je prisega. Što znači da moramo stupat. Kao jedan. Na lijevo. Običnim korakom. Stupaj. Kakav je to na lijevo? Kakav je to na lijevo? Kakvo je to stupanje? Skupriće, pa radite vi ništa s vodom. Kako hodaš? Kako hodaš? Bravo, Skupniće, bravo. Tako se uvodi disciplina. Ali mislite da bi možda trebalo nekog i kazniti zbog ovoga? Ajde, položaj za sklek! Nolje! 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 Još! Još! Neću da vidim ni jedan čik. Nećete mi bacat... Skuplje te čikove, šta gledaš? Jutro sam vam rekao zbog kašnjena postrojavanja da ćete izbacivati mrak. Ja znam da ste vi mislili da sam ja to zaboravio, ali ja to ne zaboravljam. Čak što više, cijeli dan smišljam nove ideje. Ajmo, kante, izbacite mrak. Nećete se magnuti odavlje dok mrak nije izbačen, jel to jasno? Ajde, bolje to grabi. Skupniće, nisi ni pola kante zagrabio. Tak, nećemo nikad izbaciti mrak. Vidite da se može kad se hoće. Ček, prvo. Da te pitam, Luigi, kako se osjećaš kao vojnik? Dobro. Bi li išao na vojni rok? Da. Ne. Da, da imaš uniformu, rekao bi ne, ali sad ovako moram reći da. A, bojiš se uniforme. Pa da. Ajde, da bi ti išao na vojni rok? Pa iskreno, djeluje mi zabavno, isto koliko i mukotrpno. Misliš li da bi te sad ovoga više maltretirali zbog glume u ovim videima? O, da, dobit ćemo poklon dobrodošlice, onak... O, vidjeli smo video. 150 klekova, aj. Nolje! Jo. Neću,